Jo, ženo, pa ti imaš sad više utvarača, ti više nego ja. Što si ti ne udade? Zaboravim. Kako zaboraviš Bog te? Zaboravim. Ako me danas on zove, ja to odmah zaboravim sutra. Ne znam i da su me tražili. Znaš kako sam se ja udala za Simu? Bila sam mrtva pijana, popila celu flašu pića. Kad se ja probudila on pored mene. Otkud ti reko u mom krevetu? Kaže ona, nisam, ti si u mom krevetu, kaže on meni. Znači, otkud da je pijana? I tako ja, pored njega, osta tako. Već Super. treća godina, četvrta. Da, i sinoć sam izlazila sama bez njega. Završila u tri kafane. Ti si mlada, ne mogu ja jahati konje, ja sam, mene bi konj. Kaže on, ja ne mogu i ti nađi sebi nekog ljubavnika. Ako ja ne mogu, ja te, ali Da, moraš nema me biti. o tome, sad si mene pitala, sad si prešla na onu stvar. Pusti stvarno kad Hoću me da zabole. kažem kako mi je divan, Simi. Vas me zabole, ja neću se udajem i kad me neko zove, ja to zaboravim da me zvao. A koji bi muž rekao ženi, idi, neka drugi ispuni Pa dužnost. nije to muž u tebe to neka žena. Ti su dala za ženu. Da, ja uprljam s njime, kako hoću. Kad god došla, dobrodošla. Ja došla u 6 ujutru. I legla pored njega, otišla se Opet kupat. ti počela sa mnom lijeganju, Bog te pomogao, gdje ću... Iz jednog kreveta od drugih. O, Bože me sačuvaj, šta, kako ću donijeti ja odluku o tebi, mogu samo jednu. Je, zaljubljena sam sad, ne znam Joj, šta ću. Bože, sačuvaj ste narod počet zvat kurva, izvini. Ne možeš zvati kad sam sa dvojicom u vezi, kako mogu da me Joj, zovu kad? nojte pogotovo. Jedan ljubavnik, jedan muž. Dobro je više karka, Bog te pomogao, pameti dao. Joj, sad moram ići da se sređivam, Idu izvlačim se. kurac. Oj, Bože me oprosti svi sveci anđeli Boži, da ne čuju. Doći on večeras u pet. Opet Evo. ona ko, samo o njemu, doće on, učeroti on. Jedan mlađi. Ej.